Sanio sam da budem poznat. To je bio impuls glavni kao klinac. Verovatno zato što sam tako rano bio poslat negde, pa sam podsvesno ucrtao da nisam voljen baš previše. Aha. Kod baka i deke, jel? To sad ja kad pokušam da analiziram, da. Ali dobro, baka i deka su bili u ambasadi radili, nisu bili baš ovi baka i deka što će ceo dan da te nešto. Da su bili tako, onako jedna ozbiljna ekipa. A roditelji jako mladi? Ma mladi, klinci sa 19 godina su me napravili, sa 20 su me dobili. I onda nisu znali realno šta, kad je sa bratom mama zatrudna, mislim kad je trebala njega da rodi, onda su mene poslali ovamo da bi lakše njega. Jesi ti kasnije to njima oprostio? Ne, mislim, ja sam normalno, mislim, nisam nikad ni zamerio. Bila situacija gde kao otišao sam tamo. Ne, pričali smo puno posle, pogotovo kad sam se vratio sad iz Slovenije, pričali smo o tome baš dosta. I naravno, to je obeležilo moj život, definitivno. Ja kad sam se vratio, nisam znao ko su ti ljudi. Ti sa 3 godine odeš, sa 4 se vraćaš, pa ima više od godinu dana bilo. Se vratim i gledam, ne znam kako se ponašam, sećam ih se malo, ali tako, klinci su bili, pa nije ih, ne znam, imam taj neki, to je neka i rupa očigledno ostala da se popunjava sad ovim nekim mojim istupanjima u javnosti o tim stvarima, gde sreća, ljubav, razumevanje i tako dalje, okosnica svega što i radim i pričam.